grad. Jeste. Znači, uključenje... Tražiš... Uključenje. Istražiš dokument. Idemo da vidimo gde je Kristina Didanović. Dobro jutro, Kristina, Peta Beogradska gimnazija. Hvala, Neđo, puno. Kristina, dobro jutro. Vidimo se brzo nakon kraće pauze. Ovako, Neđo. Kraj. Kristina. Dobro jutro svima u studiju, kao i svim našim gledalacima. Mi se trenutno nalazimo u Petoj Beogradskoj gimnaziji, a povod je Sveti Sava školska slava. Jako je važno ulagati u obrazovanje, koliko se je do sada uložilo, šta je sve urađeno i koliko je škola rekonstruisana. O tome danas razgovaramo sa gospodinom Zoranom Radojičićem, gradonačelnikom grada Beograda. Dobro jutro. Dobro jutro. Pa evo, ja sam danas ovde u Petoj Beogradskoj gimnaziji pre svega zato da čestitam đacima i profesorima školsku slavu i radujem se što sam baš u ovoj školi. Ova škola je, vidite, lepo sređena. Ova zgrada je iz 1938. godine, ali protekle dve godine smo uložili 3,5 miliona evra i potpuno je rekonstruisana i stvarno izgleda sjajno. Takođe, razlog zašto sam ovde je da je ova škola dobila od ministarstva priznanje, Svetosavsko priznanje za sve ono što rade u domenu svom i u domenu obrazovanja. Oni su u prethodnoj godini, njihovi đaci, dobili čitav niz nagrada i u oblasti hemije i biologije. Tako da, jedna sjajna škola i radujem se i velika mi je čast i zadovoljstvo da sam danas ovde i da im čestitam njihovu slavu. Kao što ste rekli, grad Beograd vodi računa o obrazovanju. U prethodnom periodu, samo prošle godine, je oko 700 miliona dinara uložio u rekonstrukciju različitih škola. U ovom trenutku 10 škola se rekonstruiše, a dokumentacija za još 5 je spremna. U prethodnoj godini smo završili Zemunsku gimnaziju, ove sledeće godine krećemo u rekonstrukciju 9. gimnazije, puno se radi. U prethodnih 5 godina samo u opremu je uloženo oko 700 miliona dinara u sve škole beogradske, što je pokazalo se vrlo važno, pogotovo u ovo vreme pandemije, kada je taj način prezentacije direktnim live streamom sa učenicima posebno važan i pokazao se kao jedan dobar koncept. Grad Beograd vodi računa o deci, vodi računa o obrazovanju i želim da tako se nastavi i narednih godina. Koliko je važna ova nagrada koju je dobila ova škola i zbog čega je baš ona dobila ovu nagradu? Ovo je jedna od najboljih škola u Beogradu i dobila je nagradu zato što stvarno svi zajedno i nastavnici i deca posvećeno rade posao kojim se bave. Vrlo je važno naglasiti da u današnje vreme društvenih mreža, brzog protoka informacija, kratkih informacija, postaviti tako stvari da se ceni obrazovanje, da se ceni znanje, pravo obrazovanje i pravo znanje i oni daju doprinos tome i zato se posebno raduje. Ja mislim da je to jedna od najvažnijih stvari za budućnost ovoga grada i ove zemlje. Hvala vam najlepše što ste izdvojili vreme da govorite za našu televiziju. Toliko od nas za ovo uključenje, slede reklame, a onda se nastavlja jutarnji program.